Ćao, dobrodošli u Total Bajkov vlog. Ja sam Nikola i danas ćemo vam prikazati nešto malo vezano za zaštitu, ali ne zaštitu u vožnji, nego zaštitu samog bicikla. Odabrali smo tri brave za zaključavanje samog bicikla, koje ćemo da vam pokažemo i da krenemo od ove jednostavne bravice na šifru, na brojeve. Ona je spiralna brava, dimenzije su 6 puta 1500 mm, znači dovoljno dugačka da može da se zaveže više puta oko samog točka i da li onog gelendera za koji se veže ili čega god. Ono što je tu ok, dobijete nalepnicu sa samom šifrom, čisto bi znali koja vam je šifra za otključavanje. Svaka brava ima drugačiju šifru, fabrički podešeno. Ono što je njena velika prednost, što može da se razvuče, da obuhvati stvarno veliku površinu, ali njena debljina nije nešto prevelika i ne preporučuje se baš za neka previše prometna mesta. Kod nas na sajtu je možete pronaći pod šifrom 190213 i košta 399 dinara. I da kažemo da je to taj kvalitet. U tom cenovnom rangu to je brava koju možete očekivati. Prelazimo na malo napredniju opciju. U pitanju je Tour de France-ova brava, koja je na ključ, znači nije na šifru, nego lepo ključić. Tako da niko ne može ni da pokušava da petlja sa pokušavanjem da pronađe šifru, jer jel, desi se da ljudi te brojeve ne okrenu skroz do kraja, nego samo jedan broj pomere pa naprave sebi medveđu uslugu. Ova brava takođe ima, da kažemo, dugačak taj deo lanca koji se uvlači u nju, može da obuhvati veliki prostor između točka i mesta za koje zaključavamo. Kod nas na sajtu je možete pronaći pod šifrom 190228, košta 799 dinara i toliko koliko joj je cena veća u odnosu na ovo prošlo, toliko je i bolje. Mnogo je pouzdanije. Znači, sa onim cvik canglama se mnogo teže preseče nego ovo na brojeve. I onda dolazimo do apsolutnog favorita, znači brave koja je ozbiljna brava i koja je topla preporuka s moje strane. Pravo kažem, imali smo i mi situaciju da nam je neko upao sa tim velikim kleštima i da je ove brave relativno lako presekao. Ovo nije imao nikakve šanse. U pitanju je Luma, tačnije Luma je proizvođač brave, brava je Enduro 45 Hu, španska proizvodnja. Kod nas na sajtu se nalazi pod šifrom 190000. I ovo je jedna ozbiljna brava i njene karakteristike su te da ima zaštitu od bušenja, znači nemoguće je proći kroz nju. Mislim, treba ozbiljan alat, a ako neko dovlači ozbiljan alat, to ne može prođe nečujno. 12 mm čelika, spoljne dimenzije su i 24,7 puta 19,7. Kruta je, znači ne može baš da stane u džep ili torbicu, treba neki ranac nositi sa sobom. Njene korisne mere, ajde kažemo, ovoga što hvate 19 puta 6 puta 10 50 cm i teška je, boga mi, kilogram. Tako da imajte u vidu ako je nosite sa sobom da će otežati teret koji ima, ali ono što nju stvarno krasi da je jako teško obiti ovu bravu. Dva ključa, znači rezervni za svaki slučaj, prosto se otključava mehanizam kojim se ovaj kruti deo izvlači. To je, da kažemo, cilindar za zaključavanje i nema anti-pik manipulacija, nema bušenja, apsolutna preporuka s naše strane. Znači, rekli smo da je njena šifra 190000, cena je 2499 dinara i verujte, opravdava svaki dinar koji se uloži u nju. Dolazi u ove tri varijacije boje ovog osnovnog dela, znači bela, plava i zelena. I stvarno, ako ne želite da se dovedete u nezgodnu situaciju, ovo je pravi proizvod za vas. Ukoliko imate neki proizvod koji ste pronašli na sajtu, hteli biste da ga vidite putem vloga, slobodno ostavite
šifra proizvoda u komentarima. Ako imate bilo kakva dodatna pitanja, opet ostavite komentar sa bilo čim što vas zanima. A naravno, ako vam se ovo dopada, dajte nam po like, share i subscribe. Mi se vidimo sledeće nedelje, do tada pozdrav. Ćao!